mi organizujemo po drugi put sada tokom ove godine sajam. Ovo jesenji, tako. Ovo jesenji. Sajam će se održati 10.11. ove godine u sportskoj hali Kej sa početkom u 11 sati i otprilike će trajati do 14 sati. Svoje učešće registrovalo je 25 poslodavaca za iskazane su potrebe za 170 radnika. Uglavnom se radi o radnicima svih profila. Mogu da kažem da su zainteresovani poslodavci za zapošljavanje nisko kvalifikovane radne snage. To su poslovi čistača, transportnih radnika, pomoćni radnici i tako dalje. Zainteresovani su za struke, za prehrambenu struku, za mašinsku i elektrostruku, gumarsku struku, tekstilne struke, znači šivenje, šivače, krojače, peglere, građevinske struke, zidari, tesari, rukovodci građevinskih mašina, saobraćajne struke, pogotovo vozači teretnjaka, to je vezano za koridor 10, ekonomske, trgovačke i ugostiteljske struke, konobari, kuvari, izrađivači gornjih delova obuće, grafički dizajneri, službenici obezbeđenja, tako da je jako dobra ponuda ove godine. I mogu da kažem da je obično tokom svakog sajma uglavnom prodefiluje oko 1500 ljudi. Toliko se otprilike i registruju na svakom sajmu. Efekti zapošljavanja nakon 6 meseci od prošlogodišnjeg jesenjeg sajma i prolećnog sajma je negde oko 34%, što je jako dobro. To je direktno zapošljavanje. Naravno da smo spremni za održavanje sajma, to je već postala rutina. Imamo jako dobru saradnju sa lokalnom samoupravom u smislu ustupanja hale. Da, i ono što je takođe važno, vaši ljudi će tamo biti, službe koje se to organizuju, upućuju ljude koji dođu, tako? Naravno, postojeće taj infopult gde će ljudi dobijati blanko obrasce za popunjavanje biografija, gde će ih upućivati, davati informacije. Da im se pomogne ako nešto nisu. Ako je, imat ćemo svoj štand na sajmu za zapošljavanje, za sve informacije, za pomoć oko popunjavanja biografija i tako dalje. I za neku medijaciju između poslodavaca i nezapošljenih, tu smo, sve funkcije će da budu prisutne na sajmu i to je to.